Pa ja sam zapravo jako sretan što sam, ja sam volio njihov rad od Bobe i Nataše još od kad sam student bio i uvijek sam mislio da nisam dovoljno dobar glumac da bi bio u njihovim predstavama. I tako da sam bio užasno sretan, evo, kad sam konačno dobio priliku raditi s njima. Da, a moram se, ne mogu se složiti sa Ksenijom, ja igram sebe, tako da ne znam. Prvi glas. Ne, šalim se, ne znam šta igram, ali evo.